vezano za ženu od Ša, za njihov brak. Generalno, prvo moram da te pitam, kako ti uopšte deluje situacija u kojoj se Ša našao i da li si prosto očekivala da može da se nađe u tako nekoj situaciji, da mu je negde brak u statusu quo i da nama ovako posmatračima sa strane deluje da je dosta onako povređen i da negde mnogo više stvari zavisi od njegove supruge u ovom trenutku. Znaš kako, moram iskreno da ti kažem da je meni, da se ispravim malo, meni u ovim trenucima Ša jako žao, jer je Ša jedna neiskvarena duša i on je i dalje dete. Zarobljen je u telu odrasle osobe, ne ponaša se uopšte kod ima 40, 41, da, 42 godine. I na kraju je naleteo na neku klinku sa kojom sam ja bila, da kažem, dobra i stvarno uvek što se tiče lajvova na tom TikToku, non stop smo mi igrale mečeve i to je bilo sve pre Ša. Gde ja u momentu saznajem da posle nekog vremena Ša kaže, našao sam devojku. Ja rekao, ajde više, hvala Bogu. On je prvi dan izašao iz zadruge i taj dan je došao kod mene i s njim sam pričala o mnogim stvarima, jer stvarno svi jako dobro znaju koliko smo on i ja povezani, koliko se volimo i koliko smo bitni prijatelji jednom drugom. I da se, na primjer, i ne čujemo, znamo da smo tu jedno za drugog. I onda se dešava situacija gde on ulazi sa Vanjom u taj odnos i gde se naše prijateljstvo malo hladi. Ali dobro, ja kažem, naravno, to je normalno. Imaš devojku, ovo ono, i to tako, razumeš? Normalno je nekako. I svi smo se negde obradovali da nađe sreću. I on se u tim trenucima povukao zato što je želeo svoj mir, da izgradi svoju sreću i sve. I ja sam njemu bila apsolutna podrška u tome. Gde dolazi moment da ja nemam pojma da se on ženi. Ja saznajem, pa bukvalno taj dan saznajem da se on ženi i super, sve tu bit ćeš pozvana na svadbu, oni su se potpisali, poslao mi njenu sliku, sve sam ja to znala, sve je on meni slao, dok se nije to još znalo tako javno. I onda je on meni ispričao priču kako se to sve desilo između njih. Ja sam rekla, jesi ti siguran za te stvari? Jer ja ne verujem takvim devojkama, zato što je ona neko ko je non stop koketirao po tom TikToku, ima dete, ok, razumijem da ti zarađuju za svoje dete, ali da non stop koketiraš sa drugim muškarcima i onda dolaziš u stanje da uđeš sa čovekom koji je dosta stariji od tebe, ok, razumijem i to. I onda samo odjednom kreće presek, ja više nekako ne postojim za njega, ja za svadbu saznajem tačno kad smo radili Lady i ja, i da se usput nadovežem, kad se kašljamo, i naravno na Lady se to ne odnosi, s Lady njoj sam stvarno zahvalna jer je jedna od retkih koja je bila tu za te humanitarne mečeve za bebu i stvarno je sa mnom dosta snimala i tu i inače sve ovo što sam i saznala, tu su mi stvarno bile Cat, Širim ljubav, samo realno Veštica, Meda i Đuli, naravno. To je ta ekipa sa kojom smo mi dobri i hvala im na svemu što svaku informaciju koju imam, imam proverenu. I ovo sve što pričam, apsolutno mi je odobreno. Tako da pozdravljam vas. Čekaj, dolazimo do toga da ti kao neko ko je blizak sa Ša, 7 godina, ko zna njegovu ženu, bila si sa njom u dobrim odnosima, igrali ste mečeve na TikToku, ti odjedanput nisi pozvana na njihovu svadbu. U tom trenutku ja saznajem preko jednog TikTokera da je njemu svadba tog i tog datuma i ja sve kao nadam se, aj ok, pozvaće me, znaš. I ništa, i dolazi, to je pre nego što smo mi otišli na svadbu, imali smo tetoviranje, ja sam imala da radim lava na leđima, da završavam, i on je došao sa Vanjom tamo i zajedno smo se tetovirali u isto vreme. I vidim ja tu da je Vanja mene nešto gledala onako ispod oka. Bez razloga, naravno, zato što svi jako dobro znaju kakav je naš bio odnos. Ponavljam, naš odnos prijateljski.
I u tom trenutku ja se tetoviram mnogo dugo i sad već kasno je, nemam prevoz. Moj najbolji drug je bio umoran, tu noć je već legao i ja pitam Vanju pitam, rekao, jel možete, rekao da me odvezete do kuće, ti ili Ša ili oboje samo, kad vas pozovem, rekao, nisam imala para kod sebe, dinara nisam imala i nisam imala kako da dođem. I kaže, Vanja, pitaj ga. I ja ništa, ja pošaljem njemu poruku da se ne derem pred drugim ljudima. I ja ga pitam, rekao, jel možete da me odvezete, rekao, pitala sam Vanju, nema ona ništa protiv. I ja tu super rešim, ja kažem tamo Nidinu, rekao da ne brineš, imaću prevoz nazad, vratit će me oni kući. Da se dešava, ne znam, tipa pola 12 je i ja treba da završavam i ja mu šaljem poruku i on meni snima. Imam ja sve to u telefonu. Kako se onda, mislim, ne znam da li to da pustim. Da čujete. Ne, dobro. I tu kako se on dere, kako se napušava sa njom, kako ona njemu ne da. Znači, ja sam već to osjetila i on je kao, dođi, daću ti ja pare da odeš kući, kao, izvini, ja sam došla na kraju do njega. A čekaj, šta ima u toj audio poruci? Pa to kako on govori, kako se svađa, kako njemu ona pravila drame, mislim, dramu da mu pravi zbog mene je totalna glupost i totalno bez veze, ali okej. Ja to ne zamerim toliko. I oni su imali neke svađe tamo vamo i... Zapravo ona je iz tvoje priče bila licemerna prema tebi. Da. Smeška ti se, važi, prevoz nije problem, mi smo sve super okej. I onda na kraju dobijem kofu, razumeš, u facu direkt, gde jako sam se razočarala. Ne mogu ni da se razočaram u njega, zašto mi je prijatelj, jel tako? I nije u redu s moje strane. Ali me je jako pogodilo taj dan svadbe, ja nisam dobila tu pozivnicu. Mene nije niko pozvao na tu svadbu. Znaju svi moji oko mene koliko sam ja bila povređena zbog toga. I ja sam mu napisala hvala na pozivu, prelepo se zabavljam. On nije ni otvorio, ulazio non stop na WhatsApp, nije moju poruku teo da otvori. Ona je njega ucenjivala da ja ne mogu da dođem na svadbu. Ali zašto? Da li ti znaš nešto o Vanji što bi nju oštetilo u tom odnosu sa Šom? Ja znam, ali to nije mi za tebe. I neću pričam te stvari, ali jako me je to pogodilo. I posle nekog vremena na kraju, posle 2-3 meseca oni i ja smo se čuli, kad su se njih dvoje razišli. Ona je tad izgubila, imala je spontani. Onda mi je on ispričao kako ona njega ucenjivala, kako ja ne mogu da budem na svadbi, kako sam ja ovakva, kako sam ja onakva. Zato se ja i on više nismo družili u tom periodu. I u momentu mi kaže, ja treba da uđem u zadrugu. Niko, znači, nije znao. Ja sam znala i nikom nisam htela to da kažem. I onda se dešava sve ono onako kad on ulazi u zadrugu. Bog zna šta je ona njemu napujdala u glavu, a ona nema burmu na ruci, verenički prsten, ništa ne nosi, kezi se, kerebeči se tamo. Sad dok je on u realitiju. Po TikToku, da. Iša, nema. Samo je dobila marketing. Ne znam ko je bio. On je, da li je neko... Ša je rekao kako ona njemu reka da ona to sve uradila zbog marketinga i verujem da jeste. Ali mi je sad mnogo žao njega što je sebi dozvolio da se onoliko ponizi da ti prodao svoj stan gde si godinama živeo. Prodao si taj stan i kupio si drugi stan da bi imao za nju i za njeno dete. Kaže on koliko ona... svog sina je onako zapostavljala i koliko se on više sa njim igrao i sve kako ona njega tako ostavi, a onda ona ide sa drugaricama non stop. Njoj nije bilo bitno da provodi vreme s njim. Mislim, to su njegove reči. Nije bilo... Ali znaš što je interesantno? Porodično nasleđe, kad uđeš sa nekim u brak, jednostavno ne može žena da nasledi. Ne. Ali vidi, bilo ali ako su i dalje u braku, on je to uradio, onda to ispada zajednička imovina. Oni su se razveli. Ja ne znam da li to iko zna, ali oni su razvedeni. A on u eliti priča da su i dalje u braku i da... Pa govori to da bi pokušao nju da... I da se nada da prosto do toga neće doći. Tako je, a on jako dobro zna negde u svojoj glavi da od toga nema ništa. Čekaj, ti imaš pouzdanu informaciju da su oni papirološki razvedeni? Pa pričala sam s njim. Ja se izvinjam, pa pričala sam s njim.
Čekaj, on je rekao da je možda preterivao i u ljubomori, kada je ona u pitanju. Jeste, i on i meni je rekao da je preterivao, da je i on njoj čak zabranio da neki gej, neki gej drug, nije mogao da dođe na svadbu i onda ona njega ucenila da ja ne mogu da dođem na svadbu. Mislim, ne kažem da ona najgora. I on je posesivan i jako ljubomoran i oboje greše. Nije ni on cvećka, da se razumem, kad sebi sve sad ovo dozvoljava i kad radi. Stvari koje ti znaš vezano za Vanju, na koji način, pošto kažeš da nisu za televiziju, ali na koji način, u koju sferu života bi je najviše udarile? Na šta se to odnosi? Ne moraš da kažeš šta je u pitanju, ali recimo na šta se odnosi? A ona zna sa kim je bila. Dobro. Hoćeš da pustiš tu audio poruku? Neću. Nećeš? Ne. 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 Možda nije ni fair ovo što sam ovako nešto ispričala, ali nadam se da Ša kad izađe, da će on stvarno da shvati ko njemu zaista želi dobro. Mm-hmm. Iskreno. Moram da ugasim internet jer evo, čuješ i sama šta mi radi telefon. I naš divlja u studiju, toliko se ljudi obradovalo što te opet videlo na našoj televiziji, da bismo uspeli sve da ispoštujemo. Idemo mi odmah na idući pregled, imaš i neke interesantne informacije vezano za...